kakve su vaše ideje za dalji period? Kao neko ko se, mogu slobodno da kažem, dosta bavi humanitarnim radom, ja sam htjela da, uslovno rečeno, iskoristim ovu igraonicu da pomognem deci sa smetnjama u razvoju, jer ova igraonica je njima namenjena. Ova igraonica je do sad imala bezbroj humanitarnih akcija i deca, uslovno rečeno, različita su dobro došla u našoj igraonici. Tako da sam ja htjela ovu igraonicu da namenim svoj deci, a ne samo dece i redovne populacije. Kada su, bez obzira na to da li je rođendan u pitanju, da li neka žurka ili tematsko veče, sa decom moraju da budu i stručna lica. Da. Koga angažujete i kako ste po tom pitanju organizovani? S obzirom da Pirot već ima ustanovu koja osposobljava vaspitače, nama nije problem da zaposlimo vaspitače, tako da je vaspitačice koje brinu o deci su školovane za taj posao. Animatori, jesu li i one u ulozi animatora ili angažujete i druge ljude koji se time bave? Ne, to su uglavnom vaspitačice koje se za potrebe preslače u te kostime. Za sad imamo LOL, koja je tako jako zanimljiva, imamo Mini Maus i Maršala iz Patrolnih šapa, kao i Elzu, naravno. Ko vam je zadužen da prati ono što decu interesuje? Tu ste sigurno vi na čelu čitavog tog tima, ali da li osluškujete i sa strane, morate da pratite interesovanje dece i da se u skladu sa tim i vi menjate? Pa, imamo vaspitačicu koja je tu od početka, koja je sa radnim iskustvom, ona je radila i ranije u igraonici i bukvalno ne prođe ni jedan rođendan da ja ne pozovem da pitam šta se roditeljima dopalo, a šta se manje dopalo i onda u skladu sa tim uređujem naše dalje poslovanje. Mnogo je bitan taj aspekt da brinemo o deci, jer meni nije motiv da roditelji slave jednu godinu ovde rođendan i da ih više nema. I na kraju, vaši planovi za budućnost nećete stati na ovome, u to sam ubeđena. Menjaćete se, razvijeti i dalje. Šta će to Piroćanci moći da vide kod vas u skorijoj budućnosti? Pa, igraonica Bumerang je skoro otvorena, tako da mi je neki akcenat na proširivanje poslovanja što se tiče Bumeranga. Ja sam svesna da trebam vreme da bi to zaživelo, ali mislim da sam na dobrom putu.